i posljedimo dobro bezaj se trober te danas, evo novi snapshot. Da, nadam se da me snimanje neće zeznuti jer nešto action počeo da zez... Wow, vidi taj lag. Okej, hajde da krenemo. Ovo je Minecraft 1.13 snapshot, ono klasika. 18W19A. Jedan od posljednjih snapshotova uskoro dolaze pre-release. Evo, kao što vidite na tabu. E, inače, koristim ovaj large GUI, tako da na telefonima će lakše da se vidi. Što ja ne volim ovako, da mi bude onako nekako kad je manje, sam navikao, ali dobro. Da, znači, još malo će pre-release-ovi, znači, neće dodavati neke velike stvari. Naprimjer, ima nešto što su dodali danas, ali... To je znači onako još, ne znam ni da li će stvarno da dodaju, ali okej, još fali nešto onako malo. Ali okej, hajde da krenemo. Kaže, trenutno u ovom snapshotu svetovi sa starih snapshotova neće raditi. Ja sam umralo, zezno ovaj sad trenutni snapshot. U stvari jeste zezno! Kao što vidite, ako sada dođemo ovdje video, da stavim znači 17, kao što vidite, ovo nije taj svet. To jest, jeste, ali nije. Zašto? Pa vidite da je ovo novo, bukvalno i generisan novom snapshotu. Šta je problem? Pa, da, bukvalno iceberg, ono, jedva sam našao onaj seed sa icebergom, jer nisam ovako samo da nađem, a ono, ispred nosa mi bio da sam rekreirao. Ovaj, sunken ship, okej. A, dobro. Šta je to? Pa kao što vidite, totalno je drugačiji ostrovo, znači nisu identični, ali poprilično slični svetovi, tako da... Ali vi kada loadujete ovaj stari sve, tako da i onako će da nastavi da generiše po starom, tako da nema brige, da. A dobro, kao što vidite, evo lepo ovako, pre je bilo kao strmo, e sad nije baš toliko, ja sam u stvari ovo morao sve da kopiram sa starog sveta, tako da, čak ni ovo tu, znate, možda isto su ušli odmah u vodu, ne, ovdje ima sad neki plićak, i onda tako. Kao što vidite ima ovo. Dobro, sad ću da isključimo. Šta je bilo? Pa ja sam rekao, ma neće, vidio sam Xuma je pravio ovaj video i kaže njemu dobro, ništa nije se desilo. Ali evo ja sam bio srećen koji mi se desilo, tako da... Srećom, Minecraft nije save-on na novom svetu, tako da i dalje imam stari backup svet, tako da sjajno. Nastavit ćemo na onom da snimamo. Idemo dalje, kaže, undead mobovi tonu u vodi i... Ne udave se, osim zombie horsa. Da, znači, sad ću da vam demonstrira, ali ajde prvo kažem, husk se ne pretvara u zombija dok je pod vodom. To je u Bedrock Edition, to je onaj Windows 10 što se prezvao sad u Bedrock Edition. Pre se pretvaraju zombija, onda zombiju drown, tako da tog još nema. I kaže, skeleton horse može jahati u vodi. To je odlično, ali ovdje ima još nešto. Skeletoni pucaju bowom dok su u vodi, dok bi trebalo da napadaju bukvalno rukom. To rade u Bedrocku opet. Da, znači izbacuju slično update-ove, tako da. Ajde mi da testiramo. E sad, ovo je možda neki game breaker, zašto? Pa farme, znate one, opa, gole i dole da padnu. E tog više neće moći. Morat će gore da padaju na dole, što će biti problem. I transportacija na gore mobo bit će problem. Dobro, znači, snaće se ljude to, ne brinem se ja, isto kao što sam želio da budu one stare mehanike, ali okej. Vidi kako ovo dosta dobro izgleda, samo trava se spona uvodi. Dobro, kao što vidite, ovaj tone. Idemo ovaj, ovaj isto tone. Uuu, vidi taj zvuk. Idemo ovo, kaže, da, znači ovo, ajmo sad zombije. Idemo zombie horse, kao što vidite, one ne tone, dok u bedroku tone. Tako da, ono, još nije ni pravilno ubačen ovaj ikon, tako da, to je mob. Okej, i ovaj tu isto čak i pigmen, i villager, tako da, svi će ići dole. Sjajno, ali, zato ono što sam rekao da možete da sortirate mobove, nećete moći, zato što svi sa ovo, tako da, wow. Dobro, šta je dalje, pa kaže, može da se jaše konj, skeleton konj, e, da bi to mora koristiti komandu. Da bi ga spawnilo onako kao da mogu tamovat noge, jer ga ne možeš tamovati, a to kao... I kao što vidite, evo ga, ja sam vodi, jeste da polako idemo, shift ako kliknemo da ide dole, logično. I kao što vidite, jeste da je malo sporije da se krećete, ne znam, mislim da će to morati da poprave, jer to je do igrača ima kao... I vidite, ovo kao, morate da čekate,
Mislim, ako imate, evo još, i sad ne mogu da idem gore dok ne padnem, kako da kažem, evo, sada padam po vodu i ne mogu da se vratim dok ne dođem. Tako da, ovo je dosta dobro, čak ima onako spore, kako čak ima i zvukove, dobro je. A da, znači, to je to. Idemo mi dalje. E, da, vidim, nisu mi se mobovi ovdje stvorili. Ja sam ovo sve kopirao sa structure blokovima, tako da, lepo. A dobro, idemo dalje. Kaže, nova imena za neke biome. E, za ovo će mi trebati telefon, jer imam neki screenshot. Evo ga, kaže, updated biome names, notable, kažem, neki. Kaže, Extreme Hills, znate oni gdje se emeraldi mogu spawnati. E, Extreme Hills se sada zovu Mountains, što je i logično. Dobro, idemo na gledaj, kaže Forest Hill, znači bukvalno ovaj breg, kako da kažem, sa forestom, ja kako da kažem, sad se zove Wooded Hills. Mesa, znači svi znate meso, ono sve crveno, je sada Badlands. Malo mi se ne sviđa što smo menili meso, ali okej, okay. Mislim i dalje ćemo je zvati mesa, da. Mushroom Island, isto malo ono, svi pampino Mushroom Island, sad se zovu Mushroom Fields. Tako da, da. Kaže, Mutated Extreme Hills, da, znači oni, sad se zove Gravelly Mountains, e da. Znate one Mutated, one koje možda sam jednom spomenuo, onako kao wow, svugde ima gravel, da, sad ima, objašnjava to. Onda ima Mutated mesa je sada Eroted mesa. To je Badland. Eroted Badland, da. A idemo dalje, kažem. Mutated savana je Shattered savana. Pola ne znam šta znači, ali... Dobro. Da, možete da testirate, imate onaj... kako se buffet svet, tako da. Dobro, idemo dalje. A ovo kaže, Pufferfish se sada napravi napadati mobova i neće samo igrače. Da, znači neće sad samo... Ovo, ajdemo, Puffer. I sad ću da stavim, na primjer, da napadne ove zombije. Jel ga? I, da ćemo dati ove. Nije. Evo ga, evo, vidiš. Da, znači ipak napada i ostane. E, inače. I ovo su popravili, ovo nisam da zapisao, ali više neće. Pa gdje se ti pušiš, čekaj. Ovako tu da dođem. Evo, vidiš. Neće više da se duva. Oh, fuck. Onda kad si u ovom spektatoru. Jel tako? Aj, okej, okay, evo ga, sad sam u spektatoru, ništa se ne dešava, jej. Da, znači, nije za creative, ali okej. Okay. Dobro, idemo dalje, šta je to? E, da, isto za Pufferfish. Pufferfish neće da napada igrač u creative i spektatoru, to jest samo u spektatoru, jer nisam da sam znao. Ovo nisam završio, ali, znate možda da su bacili ovaj shulker box, onaj purple. E, pre je ovo bio kao purple shulker box. Tako da, sad možda baš oboješ u purple i dobit ćeš ovaj. E! Stare verzije, ono, na primjer sa 1.12, kad biste se prebacili u noviju verziju, dobili biste ovaj. E, sad nećete, sad ćete dobiti korektan, da, znači, menjao bi boju, ali sad neće. Dobro, idemo dalje, kaže, beži konju, nije, ne kaže to, nego, popravljen je jungle biome, previše je bio ispunjen lag, i lag. Šta je bilo, bukvalno su se toliko drveća spawnali onih žbunja, da nije moglo da se ni hoda, a i previše lagujelo, tako da to su popravili. Seed komada može da se kopira seed, kao što vidite, boom, evo vam seed ako želite. Da, znači samo kliknete i ctrl A da selektujete, ctrl C da kopirate i eto vam, evo, klik, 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 da. Znači, sad će to da radi, što je odlično, bukvalno, najbolji update. Dobro, seagrass raste u podvodnim cave-ovima. E sad, pošto je ovaj novi svet, mogu da nađemo, kako je convenient u stvari. Stavit ću vote, tako da glasajte da li želite da nastavim da snimam u starom svetu ili ovom novom. I da, ima neki problemi, ovo kao što vidite da, znači sada ima ovaj cave i vidite da ima seagrass, ali ima i ovaj tu problem što je, da, spona se ovako nekako bez veze, dobro, to ću popraviti. Dobro, idemo dalje. Novi zvukovi za beacon i conduit. Evo za beacon. Da, to je samo baza, znači ovaj sam blok radi, ali, evo, na primjer, sad da ga stavim, slušajte. Ok, niste baš čuli, ali opet. Eto, vidiš, ono...
to je ekran onaj tuf. I sada conduit opet morao sam novi da pravim. Vidite, totalno nije teren isti. Evo ga. Slušajte dobro. Da, bukvalno srce, ono tu. Al sad me nervira ova tu voda. Da, znači ima neke lepe zvukove, sveđa mi se ovo. Stvarno ih polišuju onako do fajnosti. Ja sad sam ih udario sam ovaj, nije telefon mikrofon. Dobro, idemo dalje, kaže. Promenjena boja za Phantom Spawn Egg i Phantom je ekstra flappy. Što nije istina, evo ga Spawn Egg, znači sada je mečira, kako da kažem, ono. Poklapa se sa pravim skinom i vidite. I... Oh, evo ga, evo. Aaaa, dodali su zvuk! Fuck, ovo je sad gore. Evo ga, sad je noć i sad ćemo da vidimo. U A snapshotu, sad smo u B, inače. Bukvalno je bugovao, ono što su napisali... Va, što ti radiš? Da je kao sada više onako ima da se radi flappy. Bukvalno je bio zablokiran u te pozi, onako. Tako da... Ovaj je tu postao idiot. I sada, evo ga, kao što vidite, ima... Kao kada... E, čini se da je to... Njegov zvuk, da, ne koristi zmajev zvuk, kao samo malo pitch promenjen. I evo ga sad, na primjer, ovo. Da, znači... Mislio sam da će kao više onako da ide gore-dole, one krila, ali neće. Tako da, idemo. Evo, još jedan bug fix. XP se nije dropao od ovih fantoma, tako da i to su napisane, ali ja nisam zapisao ovdje. Tako da, ajmo da vidimo, znači to je to rešeno. Dodat skriven efekat Dolphin Grace. E sad, šta je to? Ne znam ni ja. Sad ćemo vidjeti, evo, Dolphin. Ako ste znali, možda Fish. Ako ga hranim Fish, ne, to je Cod, evo ga. I ako bi ga hranio kodom, on bi davao srca. E sad ako, na primjer, ovako, evo ga, vidiš, mogu da ga hranim, ali neće ništa da radi. U Bedrock Editionu, on bi... Jel ideš da tražiš nešto? Ne idem. Uglavnom da, u Bedrock Editionu, kada bi ga hranili, on bi išao da nađe onaj buried treasure, buried, nije buried, što sam ga ja, zakopano blago bi išao da nađe. E sad, idemo, efekt, give, da meni, ajde, Dolphin Grace. I kao što vidite, dobio sam ovo, vidite onu lepu ikonicu, tako da, to je super. I šta sad? Dobro, sad sam dobio Night Vision, ali okej. Ajde da idem. Ej da, oni će da prate isto i to sam zaboravio. Game mod, survival. Tako. Vidite sad. Plivam brže. Poprilično brže. I ako, na primjer, ajde da stavim, beži ovako. 110, znači da stavim, čekaj. Evo ga, sad bi trebao da imam desetku. Jer, evo, stavio sam 10. Ne radi, znači ne može da se stekuje, evo sad ću da umirem. I da, znači, gdje je ovaj tu delfin? Evo ga, otišao je. Evo, sad ću nekoliko njih da spawnam. Vidite sad, ja kada ovako tu letim, vidite kako me prati. Tako da, da, kada taj efekat imate, još se nikako ne može dofiti taj efekat, ali... Da, kao što vidite, prate vas. Znači, na neki način ćete moći da ga... Čekaj, jel mi se to obnavlja? Obnavljao se! Evo ga, vidiš, sad sporije se. Idem, a ja idem ovako. Evo ga! Da! Wow! Dobijaš ga, ooooo! Ali zašto moraš da dobiješ baš efekat? Vidi ga ovaj drowned. Znači kad odem kod delfina, eto vidiš, the more you know. Ali, čekaj, dođi ti delfini, evo ga, dobio sam efekat. Jeeej, sad će da me prate, jeeej! Evo, bar jedan je dovoljan. I da, znači sad će da vas prate. Aj, jao, kako je ekstra, da. Sviđa mi se ovaj update, definitivno najbolji update. Znači evo, tako dobijate. O, vidi, čak i ovako brzo. Uuu, imam Death Strider. E da, ima neki bug kad držite sprint, bez space-a, plivate bez ovako da idete gore-dole, nego samo ravno idete. Jej. A dobro, idemo dalje, Heart of the Sea može da se nađe u zakopanom blagu, ili buried treasure. Buried. Eto, neću da demonstriram, ali demonstrirat ću. Evo ga, ajmo da vidimo da li će da radi. Sad ću da se stavim u spektatora. Jer bit će u bloku, verovatno. I evo ga, tu bi trebao da bude buried treasure.
I daje da vidim, evo ga Heart of the Sea, tako da radi. Nova Turtle Egg item ikonica. Ovo me baš čuti zašto nisu predstavili, ali sada imate pravu ikonicu, neće biti onaj 3D model. I evo ga, znači ovo je 3D model, pre biste u ruci držali 3D model. Tako da, evo ga. Da, znači ovako sada, eto lepo. Ima još nešto, Sea Pickles. Pre ne bi stavljali, sad možete da ih stavite ono, na primjer, Glass. I to su, bar su listali da su popravili, sad ćemo da vidimo. Ajmo da vidimo, da možete i ovdje da ih stavite. E, ima još nešto zanimljivo, evo na primjer ovako. Vidite njihovu, ovaj, hitbox, evo vidite sad, opa, vidite kako sam otišao gore. E, to je neki bug fix, bukvalno biste ostali onako glitchali, biste ono, znači, onako kako stresite. E, to je isto nešto rešeno jer, kada ima ih 4, hitbox je veći. Igra reči. Dobro, idemo dalje, šta tu kaže? Konju ubeži, baš voliš da mi smetaš. Popravljanje hitbox za Salmon i Tropical Fish. Znate isto i to su rekli. Mislim kad su na landu, evo sad ću da stavim hitbox. I evo ga, vidite sad je... Nije najbolje, ali bolje je. Pre bi bio Salmon ovdje negdje, izvan hitboxa, tako da. I ovaj tu, ovo je ono... I dalje nije perfektno, kako Mojang ne može da popravi. Ali su, loši su. Dobro, da, znači, kao što vidite, radit će kako treba. Da, i dalje ih je teško mišem udariti kad su na landu, da, znači, i dalje nije baš nešto perfektan hitbox. Fantomi više neće napadati na Peaceful. E da, to neću demonstrirati, znači, Peaceful kadine, ono, neće da napadaju. Drveće se više neće generisati jedno do drugog. Znate, onaj bug, bukvalno drvo naraste ovako, bukvalno idu ovako i onda ovako. I to je ružno izgledalo, tako da to su konačno popravili. Idemo da kažem, da igra se ne kraša kada startujete u custom rezoluciji. Mislim da je to bio bug i u prošlim, možda u 1.2, ne znam, znači to su isto popravili, znači ako želite u 720 tačno da igrate, onda tako. Totalno izmenjena help komanda, vidio, šta je tu, ne znam, u prošlom, snapshotu još bi bilo gore. Stavljalo bi za sva... Evo, teleport, msg, teleport. Samo ti pokaže kao šta je isto, kao nula, da. Znači, uopšte ne objašnjaju i nema više stranica, ono, help 1, help... Evo, unknown command, evo, više. Da, znači, to su popravili i šta još su popravili? Pa, znam da je... ovaj, kako se zove? Da, u snapshotu bukvalno... World Border Ad, pa drugo World Border Centar, i tako, sve je bilo odvojeno, tako da sad su to rešili. Delfini ponekad nisu pokušavali da uđu u vodu, sad hoće. Evo sad ću da Dolfin, da stane, znate ono kad su tu bili one barice? E, bukvalno su ovako ostali i zaboli i ubili se, mislim, ono. Evo sad bi trebalo, valjda, nadam se da prepozna, čekaj, on će sada umre. Nemoj, pokušaj. Izborit ćemo se, ne. Okej, hajde vidimo ovaj neće zato što je visoka voda. Tako da, aj ovako. Neće ni ovako, evo ga sad doći. Jej, beži konju bre. Evo na primjer opet tu. Evo opet ovako, samo ih spawnam. Dobro, sad će sami da se poguraju. Ali kao što vidite, testiraj onako. Ja nema vode, ima, dođi vamo, evo iš. I vidio kako se ovo lepo spawnalo. E kako ovo u stvari Jel ladno riba? Ovo vidi kako lepo skaču. Jel ladno riba je zašla gore? I pretvorila se onako kao, da kopnu sam, eto je bug. Da vidim šta imamo dalje. Zombi više neće uništaviti Turtle Egg preko slabova i blokova. Bukvalno, ako je ovdje bio egg, i na primjer ovo je blok, ne ovako, ovo je egg, a ovo je blok, zombi bi tu stavio onako trš i ubio bi egg, tako da to je bilo super. A dobro, vidi konjak, treći put mi već smeta, šta je ovo? Dodata imena ljudi koji nisu bili u kredit, znači ono, zaposleni su više ljudi, tako da sad ih imaju u kredit, tako da super. Dalje, XP će se, će plutati po površini vode, znači idemo, XP, fuck, Bottle o Enchanting, da, ne, nije XP boca, i evo ga, sad će on da pluta polako gore, kao što vidite, evo na primjer polako, kao što vidite, on će da pluta, i da vidimo kako to izgleda na samoj površini, ovaj će još malo,
ili to je to, a fuck, neću, ne. A ovako, znači nisu, da, nisu baš totalno na površini, što je malo, ali okej, okay, znači sad su po površini samoj. F3C sada kopira i lokaciju u kom ste svetu, znači Netherend ili Overworld. Evo na primjer, idemo C, kao što vidite, CTRL V. Sad nije TP, nego je execute. Na, zašto execute? Pa zato što da bi znalo u kom se svetu. Sad je execute in overworld. Znači, na primjer, sada da stavim nether. Nether. A, eto vidiš, the nether. Da, nisam to znao. A evo, sad ću da stavim to. I stavit ću da stavim... Tche... Nether. Evo, boom, i sad će da me stavi u... Nether. Neću morati portal da stavim, sad znam kako koristiti da se odmah teleportujem u nether. Hajde, idemo dalje. Krešao mi se Minecraft, tj. Nije, nego je previše loadalo, jedno 5 minuta sam čekao pa sam morao da katujem. Dobar, idemo 18 na B, dobro, ajde, idemo. Kaže, Drowned može da nosi armor, pre nije mogao. Tačnije, mogao je, ali nije pokazao na sebe, tako da sada može, ali, još nešto. Da, znači, to je, evo se, ajde da pročitam preko telefona, a, naprimjer, zombies can no longer break wooden doors, da, znači, nisu mogli da razbiju ove, da, zombi nisu mogli da razbiju vrata, tako da sad su to popravili, kaže, growing grass with bone meal deletes upper block, da, znači, kada ste bone meal ili grass, onaj iznad blok bi se obrisao kako bi narasla trava, sad neće. Boss bar create subdata name incorrect, nešto nije bilo kako treba po ime. Drowned don't show armor, to sam objasnio. Dolphins do not try to get into water, zna, znači nisu ulazili u vodu, znači kada su ovako. Items with additional NBT you hold don't show up while wiggle up your armor. Ne znam, nije, ne čita mi se. The sound of parrots imitating phantoms is empty. Da, znači nije bilo radilo. Da, hajde, da, to je u stvari za B. A ovdje tu, ako se pitate, mnogo bug fixova. Evo, screenshot. Tačnije, više njih. Evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, koliko god screenshotova. Mnogo. Da, evo. Sad ću još neke da pročitam neke, ajde ako želite. Više nećete da se spawnate u vodi, na primjer, ili u vodi, ovaj, u lavi, kada spravite svet novi. Znači, server komande, ono da banujete samog sebe u singleplayeru, to su isto popravili, ako ste možda znali. Niste mogli da spawnujete onaj lightning ball, znači, grom nije bilo. Da, znači, igrači koji su bili na LAN, mogli su da banuju ili kikaju. Hoster, na primjer, ja otvorim onaj LAN i dođe neko i kikuje me i samog sebe kikuje istovremeno. Da, sada znači, znate kada u krevetu pokušate da spavate u netheru, e ono kad eksplodirate i ubije vas, dodali su easter egg da kao šalje na bug tracker, znači neko je to reportom mislio kao to je bug. E sada će, kada kliknute na taj death message, onda će da vas pošalje na taj bug tracker. Jeb, donja crta ovca nije menjala ime, to je ono, obavezno, easter egg onaj, OG, nije radila, znači. Zombie horse are invisible and replaced with regular zombies on the reload. Da, znači, bukvalno su, kada ste otvorili igru, bi se zamenili sa zombijima, a pre toga bi bili nevidljivi, tako da ono. Na serveru ste mogli da kucate help, ono, type help or upitnik, a to je bila poruka, a sada upitnik više ne postoji, znači sada ne, samo type help će pisati. Znači obrisali su upitnik kao da piše help. Cannot start server at GUI, ne znam šta to znači. Kako možeš da startuješ server sa GUI-om, ono, kao možda server... Ovako kao client nije mogao da ima ono sve lepo da se izgleda, mora da se možda onaj CMD da koristi, ne znam. Niste mogli shift kliknuti u furnace, znači u peć niste mogli da stavljate iteme. Sa shift klikom to su sada popravili, tako da, obavezno. Drveće se spawnalo u villageima i u, bukvalno u njihovom ovom kućicama, bukvalno samo... ovaj drvo. Evo moram i ja da pokažem. Recipe book, ovako ovdje tu. Znači, sada ima svoju ikonicu, pre nije bilo.
i da, show all i show smeltable, pre je pisalo show craftable, tako da to su popravili, ono, morali su, šta bi to bilo. Sad će u super flat worldu da se sponaju oni kao orevi, znači imat ćete rude u super flatu, ali ne onom običnom, nego kada napravite specijalan da bi se sponalo. Onaj, na primjer, sa stone-om, e sad će i to da, tog da bude. Znate ono, preparing spawn area, e, uvek je pisalo nula, sad su to popravili isto. Znate ovaj slow fall što su dodali? E, sada konačno piše na gornjem, pre bilo ovdje dole, i znači kao da je bio onaj loš efekat, sad će pisati gore, znači dobar je efekat. Spada u dobre efekte, da. Pre se riba suffocatala dok je bila u ovako jedan blok, na primjer, evo sad ću da uzmem glass. I ovako tu da stavim i naprimjer ako bi riba došla tu, to jest to bi moralo sa stone jer to je nesolidno. Znači ako bi ovdje tu bila riba, evo, cod, ovako tu, kad bi došla, e sad ne znam da li to samo za kod ili za neke druge, bukvalno ovdje samo bi umrla. Sad neće, tako da, sjajno. E dok ste bili u spectatoru, pre ste mogli ovako da prođete i čuo se onaj ćuf, onako kao počne da vas vuče ili gura. Da, znači sad neće ovo. Ovdje sad doće, ali da. No gravity, tag onaj kada stavljate, summonujete neki ovaj mob ili ovako nešto, entity, sad će i na itemima raditi, znači moći ćete napraviti da item leti bukvalno. Super flat onaj the void je se spawnao bez one platforme, tako da to će sad biti. Kada ste uzeli onaj običan pumpkin, naprimjer pumpkin, dobili biste recept za Jack-o-lantern, e sada će se to desiti kada uzmete ili dobijete Car Red Pumpkin, evo sad ću dobiti, evo ga, sad sam dobio za Jack-o-lanterna. Ovo je tužna vest, ovaj Clownfish se više ne zove Clownfish nego Tropical Fish, da, znači rip Nemo. Evo je bilo zanimljivo, polarni medvedi i ovi zečevi se nisu sponali u Ice Plains. Ja sam ne znam da li je to od pre ili od nedeljnih snapshota. Ako je od pre, onda zato nije bilo baš mnogo na medveda i ovi. Kad su se zombi transformisali u onog Drowned, nekad su mogli da dobiju Trident. Znači, odjedno samo se stvore od to. Sad se samo sponaju ovako. Sad, znate onaj advancements, how did we get here? Ja sad ne znam. Gdje se oni nalaze? Ovdje negdje. Advancements, how did we get here? Onaj što kada imate puno efekata i onda dobijete onaj... nije uključivao onaj... Heart of the Sea, onaj kao... Ovo tu što se... Ovo tu! Nije uključivao, evo. Conduit power, to nije imao. Čekaj, kaže, drowning dolphins don't swim to... surface. Čekaj, jel to znači da delfinima stvarno treba vazduh? Vidiš? Čini se da traži vazduh ili šta? Otišao onako, da, inače ovo sa strane nisu promenili boju, to bi trebali da fiksaju. Dok čekamo da se ovaj udavi, ne znam da, znači nisu preišli po vazduh kada su se, tako da, sad su to popravili. Blue Ice sa pickaxom se nije brzo minuo, da, znači, to se sjećate iz prošlog ovog snapshota, sada sa pickaxom možete brzo da ga minute. Dobro, to je to što se tiče ovog tu snapshota, znam da je... dugačak, ali šta je tu je. Inače, ako gledate onaj serijal, kako se zove, Life Cube, to je. To je Cube Life, ili kako god. Da, znači, taj serijal je u stvari snimljen davno. Mislim da je bio, jel bio posle 1. maja ili pre, ne znam. Uglavnom, to smo ja i Aleksa snimali, bio je blok epizoda, znači 12 epizoda će biti, evo spoiler. I da, ako pitate kao, jo, skloni teksturu, jer vidio sam da se ljudima nije svidjela, ali ako smo je počeli, završit ćemo sa tom teksturom. Neće ova mapa biti dugačka, možda manje od 20 epizoda. Tako da, hvala što ste gledali, da, znači, to je to, šta ja znam, vidimo se neko sljedeće video. Čini se da ovaj delfin neće da se udavi, ne znam, ali okej, da, znači, vidimo se, pozdrav, čao.